Susret predsednika Ukrajine Vladimira Zelenskog i Rusije Vladimira Putina u ovom trenutku se ne razmatra jer dvojica lidera nemaju o čemu da pregovaraju, reči su portparola Kremlja Dmitrija Peskova. Da biste razgovarali o sastanku dva predsednika, prvo morate da uradite domaći zadatak, odnosno da vodite i dogovorite rezultate pregovora, rekao je Peskov. On je istakao da bi svi u svetu trebalo da iskoriste svoj uticaj na Kijev kako bi pregovori oko Ukrajine bili konstruktivniji. U stvari, izbor mesta za neku vrstu hipotetičkog sastanka je sproveden sporedno pitanje, iako smo svakako zahvalni svim onim zemljama koje se izjasne da žele da pomognu u takvom pregovaračkom procesu, rekao je Peskov. On je istakao da ruska delegacija pokazuje svoju veću spremnost da brzo i sadržajnije radi na pregovorima sa ukrajinskom stranom. Sada njihova dinamika ne odgovara zahtevima situacije, rekao je Peskov.